Pogledao? Ovo sam ja. Pre Nemačke. Meni recimo ništa nije smešno. Humor koji vole jeste ismejavanje drugih. Najsmešnije teme su muško-ženski odnosi. Ja bih hteo da startam sa tim da mi je drago da ste svi kupili kartu. Retka je situacija da sam poklanjan. Nije mi ni bio cilj da poklanjam, realno. Mislim, i onako je predstava jedna. To što se dešava spontano je mnogo lepše nego uigrano. Stand-up? Ne znam, meni to ništa ne znači.